Današnji dan mi je jedan od onih dana kada sam u toku prepodneva imao velike planove da ću danas uraditi to, to, to i to. I na kraju ne bude ni pola od toga i nekako mi je skoro prošao dan uzalu, tako da bih iskoristio ovaj dan i pričao malo o materijalima, o nekim cenama, o nekim troškovima vezanim za izgradnju ovog mog potkrovlja. Danas je trebao stići materijal negde u prepodnevnim časovima, odnosno trebao je tačnije stići materijal juče. Nije naravno to meni hitno, ali eto, nije stigao ni juče i danas stigao malo kasnije. U svakom slučaju, pričat ćemo malo o građi i također o nekim dodatnim elementima i koliko je zapravo materijala ovde potrošeno, koliko je otprilike mene koštalo da izgradim ovo potkrovlje, odnosno da ga izidam ovako kako jeste. Imali smo također u planu da isečemo beton i da pripremim temelj za buduće stepenice, pošto će se i to raditi u nekoj budućnosti, u nekim narednim danima. I onako, ajde da ovo da uradim, međutim za to stepenište mi je neophodna mašina s kojom to mogu da isečem, pa sam onda iscimo jednog drugara da dođe. Na kraju ispostavilo se da list na toj mašini nije dobar, da je pregoreo, pa da novi list koji smo hteli da postavimo ne odgovara, jer treba nešto da se nabuđi tu, da se ugradi, tako eto, nešto što uopšte nismo predvideli. Tako da, drugari moji, danas pričamo malo o materijalima i o nekim troškovima i ujedno će ovo biti kraj ovog malog serijala i posle toga sledi naravno krov. Ovaj video je podržan od strane ECD Kia, web sajta na kojem možete kupovati igrice, operativne sisteme i raznorazne druge programe po povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete u svega nekoliko koraka i zaberete odgovarajući softver. Ja najčešće kupujem Windows 10 ključeve za aktivaciju sistema. Sve što treba da uradimo je da kliknemo na opciju Buy Now i nakon toga unosimo promotivni kod VE8, preko kojeg trenutno ostvarujemo 5 eura popusta. Dostupne su nam sve mogućnosti online plaćanja, a ja ću plaćanje izvršiti Visa karticom. Nakon uspešne transakcije na našem nalogu će se pojaviti ključ za aktivaciju Windows 10 operativnog sistema, koji možemo bilo kada aktivirati i nakon instalacije sistema. Svakom kupovinom ostvarujete poene za naredne kupovine. Svi linkovi se nalaze u opisu videa. Ja ću ovde pričati samo o onim krupnijim stavkama, tipa preko 5000 dinara, neću spominjati one sitnice, 1000-2 dinara, naravno koliko ih nema na računima, a ima dosta tih stvari koje sam tako otišao kupio, ili sam bacio račun ili nisam ni uzeo, tako da ću pričati samo o onim krupnim stavkama što sam od jednom pazario. Tako da ćemo krenuti od gore i idemo polako ka dole. Evo i moj komšija Vredan nešto lupa sa velikim udarnim čekićem. Okej. Krenut ćemo prvo od nekih alata koje sam kupio, koji su mi bili neophodni za izgradnju, ajde da kažemo, potkrovlja. Dakle, pričamo samo o potkrovlju, ne pričamo ništa o ploči ovome dole, već ovo važi, ove cene, samo za ovo ovde gore. Tek kada pogledam tako neke sitnice, shvatim da sam i to kupio, kao što je recimo ova greda 12x14 koja nije ovde na ovom spisku. Ono bez čega ne bi mogao da izidam potkrovlje niti da izbetoniram jeste ova dizalica, odnosno posebno sam kupio elektromotor, posebno sam kupio ovaj nosač. Nosač sam uzeo u Stridonu, dok sam motor uzeo u Subotici u nekoj prodavnici i to sam platio nekih 18.000 dinara, što je nekih 150 eura. Dakle, bez ovog alata ništa ovo ne bi mogao da uradim. Jednostavno, kupio sam ovo, nisam hteo da pozajmljam ni od koga, budući da ja sve ovo sam radim. Ne znači da možda neću u nekoj budućnosti raditi ovako nešto, možda ću prodati kada sve ovo završim, to je već na meni. Dakle, ovo je prva stavka bez čega ništa ovo ne bi moglo da se uradi. Dolaze na red zidarski radovi, dakle ponovo pričamo samo o materijalima. Mene materijal da sve ovo ozidam me koštao 107.000 dinara. U šta spadaju kiter blokovi, 900 komada, betonsko gvožđe, nekih 130 kg, kreč, paljena žica, nešto sam malo rezane građe uzeo, odnosno daski za šalovanje i naravno tu još neke sitnice. E sada, ja sam cement imao još od letos, dakle kupio sam nekih 50 džakova cementa i kupio sam oko 15 kubika šljunka, nisam 100% siguran, to sam također platio 100.000, međutim toga mi je otišlo 20 džakova cementa ovde
i ne znam, možda 2,5 kubika šljunka za sve ovo i to svakako staje sve u nekih 107.000 dinara da odbijemo ono. Smatram da nije toliko opasna cena s obzirom da je ovo dosta dugačka prostorija u pitanju. Visina je neki 120 cm, s tim da su mi te daske za šalovanje ostale za neki budući projekat, ali jednostavno ja ih nisam imao, tako da sam morao da ih kupim. Tako da je neka približna cena 107.000, možda 50 eura više, s obzirom da i ove navojne šipke sam išao naknadno da kupim, otišao je tu malo i pur pene, nešto malo eksera, šrafova, sve to dodatno košta 50 eura, ali ajde kažemo da je cena ovog potrulja da se ovo ozida mene koštalo 107.000 dinara. Kasnije ćemo reći i sve ukupno koliko je koštao i u dinarima i u eurima. Tako da idemo sada dole na one malo skuplje komade, odnosno skuplje zaloge. Građa, građa, građa. Građa, krov, kako god, najskuplja stavka od svega ovoga. Ali zadržat ćemo se samo na građu, konkretno mene je građa za ovaj ovde objekat koštala 242.825 dinara. Ima negde približno 5 kubika građe sa sve daskama zajedno, 43 grede 10 puta 12 dužine 4 metra, 6 komada greda 10 puta 12 za venčanicu i negde 2,8 kubika daski za podešćavanje. Takođe ima nekih, ne znam, 10-11 pakovanja letava, uglavnom ja sam naručio kako mi je majstor napisao u specifikaciji. Takođe ima i 35 kg eksera koji su nekih 7000 dinara, sad ovo je cena bez PDV-a, znači još PDV na to. Ko bi rekao da ekseri toliko koštaju, ali dobro, veliki krov u pitanju, nekih 101 kvadrat otprilike, nije mali krov. E sad, građa kao građa, mi uglavnom ovde na našim stovarištima u okolini imamo samo sirovu građu, mokru. Negde to nije slučaj, negde ni ne može da se kupi sirova građa, već stiže suva građa, prefarbana sa nekim zaštitama, plavoj, zelenoj boji, onda naravno ne može ni da se rasuši, ne može ni crv da uđe unutra i slično. Jednostavno ovde radimo sa onim što imamo. Građa nije savršena, nije idealno ravna. Čak sam ove donje ja birao na stovarištu, onake kakve su imali, takve sam izbirao, da nisu ono tipa iskrivljene, ono savijene u spiralu ili slično. I takođe što se tiče daski i što se tiče ovih letava, onakve su kakve jesu. Generalno na krovu je rađena situacija sa istom građom, nije se nešto bog zna koliko rasušilo to, malo je pucketalo tokom leta, ali tako je kako je. Takođe gore, kada se radio krov, nisam koristio hemikaliju protiv štetočina u drvetu, odnosno žižolin, žižocid, kako god, tako da sam ovde poručio jednu kantu i to sam platio sa sve poštarinom 4200 dinara. Tako da eto, imamo cenu potkrovlja, imamo cenu građi i sada dolazimo do još jedne interesantne situacije gde sam mogao da uštedim bar jedno 150 eura, ali sam napravio grešku, požurio sam. Ovde ćemo se malo zadržati, pa mi treba i stolica. Kao što možete vidjeti, u pitanju je olučni sistem. E sada, otkud oluci ode pre krova? Ja sam na svojoj kući postavio identične oluke kada se radio krov ove godine. I ja sam bio onako u fazonu, zvaću limara, treba iksna da se napravi, treba da se opši odžak i treba da se urade vertikale, horizontale okolo cele kuće. Iako sam ja znao kolika je cena približno, međutim uvek to bude nešto malo više. I sve u svemu, cena oluka za kuću me je koštala nekih 170.000 dinara. I ja onako razmišljam, pa okej, ono brown oluci sigurno su skuplje od pocinkovanih. Majstori su tu radili možda 2 dana, došli su, izvukli kanape, ukucali nosače, postavili te oluke, niti je tu bilo nikakvog lemljenja, ko što se recimo nekada lemili oluci, sva ta kolena su se nekad iz delova pravila, lemila, i uglavnom to su bili limari. Međutim, ja sam shvatio da je ova ugradnja oluka jako jednostavna i da bi ja to možda znao čak i sam da uradim. I onako razmišljam, nisam nikad imao dodirni tačaka sa olucima, ajde ja to malo da proguglam, pronađem da postoje brown oluci, međutim nisam uspeo da pronađem zvanične cene, niti sam toliko zalazio u to. I uglavnom, ne znam šta sam negde radio i neko mi je spomenuo, pa šta, metar oluka košta 300 dinara, nije to ništa skupo. Ja rekao, brown oluka? Da, on meni kaže, brown oluka, cena oluka 300 dinara. Pa rekao, ja sam platio metar
oluka sa ugradnjom 15 eura. I tako, drugari moji, ja malo pročačkam ovu situaciju i dođem do cene od 300 dinara po dužnom metru, a ja sam ugradnju platio 15 eura. Isto tu ugradnju bih ja bez ikakvih problema znao da uradim i to je suština cele priče, da ću ja ovo sve sam da uradim i da sam bukvalno na kući mogao da uštedim sigurno jedno 100.000 dinara. Ja inače poštujem svačiji rad, svako ima svoju cenu, ja sam isto majstor, ja imam svoje cene i ukoliko jednostavno nekome ne odgovara moje ponude, uvek kažem ljudima pogledajte na više strana, nek vam ljudi daju ponudu pa koja vam odgovara tu izaberite. I tako ja računam u glavi, za ovaj ovde deo će me sigurno oluci koštati oko 1000 eura, preko 100.000 dinara, zašto ja ne bi te oluke uradio sam? Izračunam ja otprilike koliko meni treba horizontala, vertikala, koliko mi treba kotlića, stranica, pošaljem ja jedan zvaničan mail firmi gde sam ovo poručio i dobijem ti ja cenu od 32.300 dinara, što je nekih 290, ne puni 300 eura. I odlučio sam ja, drugari moji, da ja ovde na ovom objektu ugradim sam oluke. I pogodite šta, 32.000 dinara, super, odgovara mi cena. Međutim, ne šalju poštom i u tom slučaju je prevoz naravno na meni. I tako organizujem ja kombi do Beograda, platim ga 100 eura da odemo sa sve putarinama zajedno i da donesem ovo. Ispostavi se da u susednom gradu iste ove oluke sam mogao da kupim od jedne firme za manju cenu nego što sam ja ovo dobio u Zemunu u Beogradu. Tu sam se iskreno malo razočarao jer sam malo požurio. Mogao sam iste ove oluke da poručim ovde u Adi. Izgubio sam ceo jedan dan dok smo otišli i vratili se, ali ja to nisam bio dovoljno informisan. Neko jednostavno nema vremena, ne želi da se bavi s ovim. Ja sam jednostavno majstor, uvek želim da naučim nešto novo, da podelim to neko iskustvo sa vama i zašto bih onda recimo platio ugradnju ovih oluka 1000 eura kada mogu da ih kupim za 300 eura, a za tih recimo 700 eura, 600 eura, koliko god da mi ostane, da za to kupim recimo dodatno materijal ili tako nešto. Gledajte nekad da uštedite ukoliko možete, ukoliko ne, ok, nikom ništa, neko jednostavno ne želi da se bavi ugradnjom oluka, nema alat za to i jednostavno želi da plati majstor. Ja sam eto pre svega majstor, ukoliko negde mogu da uštedim, kao što sam recimo ovde uštedeo, sigurno jedno 2000 eura, da sve ovo ozidam, za te pare eto, mogu da platim majstora da mi uradi krov. Ukoliko pogledate klipove u proteklih godinu dana, radi se samo na ovom objektu. Dakle, ništa drugo se ovde nije nešto veliko desilo, sam promenio automobil, da sam kupio nešto novo u kući. Dakle, sve u proteklih godinu dana je uloženo, pa čak i više od godinu dana uloženo u ovaj ovde objekat. Oluci kao oluci, i vertikali i horizontale dužine su 4 metra. Uzeo sam i više nego što mi treba za ovu stranu i za komšijsku stranu. Ali sve u svemu želim eto neko novo iskustvo da podelim sa vama što se tiče postavke ovih oluka, ali smatram da ovo nije ništa specijalno i nije ništa preterano, a da može da se uštedi, mislim da može. Ostatak komponenti se nalazi ovde, dakle obujmice, nosači, silikon, pop nitne, stranice i naravno kotlić. Cena ovog materijala smatram da nije toliko skupa u odnosu na ugradnju, odnosno na majstore. Ponavljam još jednom, ovo je lično moje mišljenje, dakle ovo je lično moja odluka da ja želim sam da ugradim oluke, ne želim da platim dodatno majstore za to, jer lično smatram da ću možda pedantnije i bolje uraditi nego što je ovo tu urađeno, kao i sve ovo do sada. Neću zbrzati tipa za jedan dan, nego ću te iste oluke raditi 3 dana sa većom opreznošću i slično. U međuvremenu posekli smo i ovo drvo, kao što možete vidjeti nema ga, sedim trenutno na trupcu. U svakom slučaju sve ukupno, ovo što je do sada spomenuto, dakle materijal za potkrovlje u smislu blokovi, cement, armatura, daske, građa, oluci, plus tu neke sitnice, dolazimo do sume od 393.000 dinara, što je nekih 3.370 eura. S tim da ovde nije uračunata cena majstorskih radova za krov, također nije ni crep uračunat, već je uračunat ovo do sada ovde što ste videli. Budući da sam ja 90% ovog objekta sam uzidao, sigurno sam uštedeo bar na polovini ovog materijala. Malo po malo, ali nakupi se. Baš danas sam imao jednu, pa ne mogu da kažem prijatnu situaciju, ali meni se iskreno nije svidio stav tog čoveka koji je prolazio mojom ulicom, stao je da se pozdravi, pohvalio moj rad, nije možda imao lošu nameru, ali meni se to iskreno nije svidjelo. U fazonu, kako ja, koliko ja zarađujem, mogu misliti koliko ja zarađujem, pre svega to je
malo nepristojno da nekoga koga ne poznajete uživo da tako nešto kažete, bar je to neko moje lično mišljenje, ja iskreno niti bih pitao nekog koga ne poznajem, koga prvi put vidim tako nešto. Gledajte ovako, ja pre svega ni sam ne znam koliko poslova radim. Moj posao je malo specifičan, dakle ja nisam vezan fiksno za neki posao da radim od 6 do 2 u kancelariji i da ja imam neku fiksnu platu ili nešto slično. Ja, drugari moji, radim dosta poslova. Pre svega radim videomontažu. To je jedan posao, dakle mogu slobodno kažem da dosta dobro znam da radim videomontažu, videoprodukciju, izmontirao sam preko 900 videa za svoj YouTube kanal, tako da imam i to neko iskustvo što se tiče videomontaže. Druga stvar, električar sam po struci, radim električarske radove, radim ugradnju klima uređaja, ugradnju alarmi sistema, ugradnju električnih instalacija, smart home sistema, dakle kada sve to podelimo na te poslove, to su i različiti izvori zarade. Također radim i građevinu. Iako ja nisam nikakav školovani građevinac, ali jednostavno sam se pronašao i u tome, video sam da mi to ide, gradim ovo sebi, ne bavim se privatno ovakvim stvarima, radim ovo sebi. Dakle, da za sve ovo treba da platim čoveka, to bi sve dodatno koštalo. Tako da, gledajte to malo sa šire perspektive, sa šire strane, da li ja radim jedan posao ili radim više tih poslova. Također, ja ovaj objekat nisam izidao odjednom, gradim ga kako mogu, kako mi finansije dozvoljavaju, gradim ga više od godinu dana. Gradim da mi bude lepo, gradim da proširim svoj posao, da imam svoju radionicu, što sam možda već odavno trebao da imam, ali jednostavno nisam mogao, nije bilo mogućnosti. I u principu, to bi bilo to što se tiče ovog kratkog serijala, možda se malo završio na neuobičajen način na kakav ste do sada navikli, ali ja to smatrao sam da trebao da vam iznesem neke činjenice. Naravno, nastavljamo kroz nekoliko nedelja novi serijal.